Svi mi koji smo odrastali do pred sam ulazak u famozni 21. vek, imali smo sreću da se budimo, da se igramo, obrazujemo, vaspitavamo, pevamo i uspavljujemo uz kultne dečije televizijske emisije. Šta se dogodilo sa tim sadržajem i da li će nam se ikada ponovo vratiti, pitamo našu današnju gošću. Dobrodošli u najnovije Shopster priče. Dobrodošla, draga Borka. Hvala najlepše na pozivu. Moram odmah na početku da te pitam, koja je tajna tvog uspeha? Kako si uspela da upišeš glumu iz prvog puta? Pa da, ja ne mislim da je sad to neki uspeh. Mislim da je kao i za svaki prijemni, a dobro, za glumu možda malo više, ima i faktor taj sreće, naravno. Pošto mnogi sjajni glumci su upisali iz trećeg, četvrtog, petog puta, tako da negde i onima koji i kreću u tu avanturu polaganja prijemnog ispita, kažem da se naoružuju strpljenjem i da nekako veruju u sebe. Sad, da li će se to dogoditi prve, druge ili treće godine, ja sam stvarno imala srećnu okolnost da se dogodilo odmah. Mislim, srećno možda i zbog toga što vrlo verovatno da ne bih pokušavala drugi put. Nekako stvarno? Pa da, zato što sam tako imala neku, pričam u tim godinama, ideju da ako se to ne desi tada, da to onda nije za mene. Ponovo, verovatno je to bila neka lična nesigurnost tada. Sad drugačije razmišljam, ali ovaj tad bih verovatno otišla na fakultet čiji sam indeks imala u tom trenutku, a to je filološki. I to je to, otišla bi potpuno drugačijem smeru. Imali smo priliku da te vidimo i na filmovima, televizijskim serijama, u pozorištu, tvom matičnom pozorištu, Bošku Buhi, ali i u dečijim emisijama, u Plavoj ptici, Fazoni i Fore. Kako je počela saradnja na tom serijalu Plava ptica? Ej, da, to je zanimljiva priča, mislim da nikada nisam ni rekla. Pa ja sam otišla u stvari na casting za potpuno drugu neku dečiju emisiju i ništa, na tom castingu je bilo potrebno, imala sam jako malo vremena da se pripremim i kao razmišljala sam šta da radim, u tom periodu je moj sestrić imao 3 godine i ja sam njemu svakodnevno čitala moju omiljenu knjigu Dobro drvo od Shela Silverstejna i onda sam razmišljala šta sad da spremim tako brzo i ja sam došla i bukvalno sam ispričala knjigu. Tako, to je bila moja audicija. Nakon toga su me zvali, rekli mi te zovemo za već jednu postojeću emisiju, u pitanju je Plava ptica. Nisam iskrena da budem mnogo znala o tome tada i kao ajde, zašto da ne. I tad je počela avantura koja evo traje već 11 godina. I svaka čast. Jedna od omiljenih naših emisija, ali ih nema mnogo na našim ekranima, o tome ćemo pričati malo kasnije. Zanima me koliko je teško igrati za decu, jer deca su jako oštri kritičari. Pa da, često glumci koji rade u pozorištu za decu, pre svega zato što tu imamo nekako direktnu komunikaciju sa decom, a evo ja radim nekako u svim sferama sam okružena decom, shvataju da decu nikako ne treba podcenjivati, da treba ih poštovati kao publiku, da ih ne treba podilaziti ni dodvoravati se, nego razgovarati sa njima kao nekako s malim ljudima koji su tu i rastu i uče neke, vrlo oni brzo shvate šta njima prija, šta im ne prije i tako, eto, to je neki stav emisije ove Plava ptica koju radim i to je u pozorištu. Ja igram, kad igram za decu, isto kao da igram za odrasle. Ne vidim nikakvu razliku, eto. Neka, pre svega poštovanje čini mi se, poštovanje tih malih bića. Koje ti televizijske emisije pamtiš za decu kada si ti bila mala? Pa dobro, volila sam da gledam Branka Kockicu, to, i naravno Metlo bez drške, ali moram da priznam da mi je najviše bilo u stvari taj trenutak Laku noć, deco. To sam svake večeri nekako čekala, iako je to bila kratka forma, ali to sam baš volela. Šta ti misliš, zbog čega sada nema takvog sadržaja na televiziji? Ko je tu kriv? Da li treba tražiti krivca ili je publika drugačija? Živimo u brzom vremenu, ali to nije uopšte, da kažem, neki odgovor. Ja ne mislim da publika to ne želi.
to su nekako ono što mi dokazujemo baš tom emisijom je što za sve ove godine ta ogromna interakcija sa publikom, odnosno sa decom postoji. Mi dobijamo redovno njihova pisma. Kada je, ne znam, pauza ili raspust, je puno onako, stigne na RTS, mnogo pisama dece u kojima oni, na primjer, imaju različite želje. Mi smo shvatili, bilo je sad zabavno, snimali smo geografski kutak, išli smo u Tualu i još, ne znam, na Uru, zemlje za koje nikada nisam ni čula, moram da budem krajnje iskrena. I mi smo prvo kada su stigla ta pisma od dece, pomislili, Bože, šta je ovo? Ovo se neko šali. Međutim, onda smo shvatili da te zemlje postoje, naravno, i napravili songove o njima. Ali hoću da kažem, publika za emisiju za dece itekako postoji. A zašto ih nema više, to je zaista pitanje za urednike televizije, u smislu, verovatno tu ima i taj finansijski moment da emisije za decu nisu nešto što može da prodaje, ne znam, neki reklamni prostor. Ne mogu da nađem ni ja neki preterano pametan uzrok. Mislim da je to zaista jedan ozbiljan manjak. Divno je, pojavio se sad neki NTC kviz, ne neki, nego NTC kviz, to je isto nova emisija, ali hoću da kažem, to je zaista još uvek sve mnogo, mnogo malo. Da kažem, u početcima, sam začetak toga trebalo bi da je toliko razvijeno, jer smo imali toliko tih dečijih emisija koje su imali interakciju. Ne znam da li se sećaš, mi kad smo bili mali, postojile su emisije gde si ti mogao da pošalješ pismo sa pitanjima. Stručni ljudi su rešavali probleme. Ti pitaš svašta nešto i ako si u pubertetu, šta te zanima. Nekako smo imali više poverenja u te emisije i postojala interakcija. Sećam se da smo maštali svi da ujutro se probudimo, da Branka Kockicu u svom vrtiću zateknemo, da su to bila maštanja. Imam utisak da sada nekako se podilazi, i to je publici dečijoj, da kao da se ne smatra da su deca dovoljno inteligentna, nego im se neki sadržaj drugačiji plasiraju. Šta ti misliš o tome? Prvo, ne znam o kom bi to sadržaju mogli da pričamo koji podilazi, jer ga zaista ima toliko malo. Pa recimo, uglavnom se sad svodi na crtače. I na crtače, i na to da se deci da mikrofon, da deca pevaju i da je to to. To nije sadržaj za, da ne mešamo, to nije sadržaj za decu, to je sadržaj u kojem učestvuju deca. To su dve velike, vrlo različite stvari. To nije sadržaj koji je primeren deci. Vrlo sam nekako, ja sad ćemo, zaboravili smo da spomenemo muzički tobogan, eto, to je bilo nešto što je zaista i meni obeležila, sam obožavala da gledam. Da kažem da se detetu u mikrofon, i ova su deca u muzičkom toboganu pevala i svašta radila, igrala se, ali je bio drugačiji koncept. Sada se totalno drugačije posmatraju deca. Ja imam taj utisak. Pa ovo što si ispomenula da se detetu u mikrofon, više mi zvuči kao neki izrabljivački koncept zabavljanja odraslih. Da roditelji ili ko već gleda, to sada uživaju i da tapšu. Meni uopšte ta ideja gde ti dete stavljaš u poziciju sa, ne znam, to nije nešto što je, ajde, mogu da kažem, to nije nešto što se meni dopada uopšte da gledam, i mislim da je to preveliki stres za ta mala bića, ta neka takmičenja gde oni na taj način hoće li, neće li ući, neke suze koje, mislim da zaista to mi je prilično, moram da priznam, tužno da gledam. Mislim da fali programa, mislim da bi bilo divno da ima i Plava ptica konkurenciju, u smislu da ima mnogo više emisija. Ja sam, eto, imala privilegiju da učestvujem u još jednoj kultnoj emisiji, a to je Fazoni i Fore. I na slovo remake, eto, i tu sam imala jednu manju epizodu, ali Fazoni i Fore su, je meni bila velika čast zaista da budem deo toga, i eto, meni je žao što se Fazoni i Fore ne snimaju i dalje. I takvih emisija kao što su sve ove koje smo nabrojali, kad bi bilo još više, sigurna sam da bi i tekako imale svoju publiku. Mislim, Plava ptica je, to je nekako isto interesantno kada mi dobijemo od urednice da saznamo koliko je ona u stvari zaista gledana. To nije kao, eto, radi se program za decu zato što je to RTS pa mora da se radi. Ne, ona ima ogromnu gledanost. I to je nekako drago i lepo je čuti. A ne bi trajala toliko dugo da nema. Ne bi trajala, da. Mada nije za decu, ja se nadam, jedino merilo gledanost, nego je više i to što je zaista potrebno nešto uraditi, što će toj deci i ostati. I ja moram da priznam, ja sam kad sam prihvatala to radila zbog svog sestrića, ali stvarno sam srećna i ponosna što je to moj sin to danas gleda. Jel gleda? Kako reaguje kada mamu vidi na TV-u? Ima različite faze, da me mazi po
ekranu, da mi govore, da razgovara sa mnom, da onda me vidi na ekranu, da sam tu, pa se okreće, pa gleda, pa šta radim ja tu, zašto nisam tamo i tako. Ali jedan put smo ga imali, smo rođendan Plave ptice prošle godine i onda smo svu decu koja su se rodila u tih 10 godina doveli u studiju. To je stvarno bilo onako... Divno. Da, divan doživljaj. Njemu on i dan danas priča o tome, tako da, eto. E sad, u nedostatku televizijskog programa namenjeno deci, mi imamo predlog na Shopsteru, kako da se deca zabave i kako da se igraju. Montessori kuća za igru, najlepše mesto za igru, velika tabla za igru, velika slagalica kuće, igra boja i ostale zanimljive edukativne igrice, igra slova sa 30 džepova, stavi u pravi džep karticu sa odgovarajućim motivom, igra boja, stavi cvet sa odgovarajućom bojom u pravi džep, velika slagalica 50 puta 70 cm sa motivima iz vašeg doma sa igrom, stavi svaki objekat na svoje mesto i Montessori kuću za igru možete nabaviti na shopster.rs ili pozivom na broj 011 45 45 400. Sad pričamo o tom tvom pedagoškom radu. Jer si me jako iznenadila i obradovala kada sam čula da si predavač na fakultetu, da imaš svoju klasu. Znamo da već 10 godina držiš školu glume, ali ovo si nekako stasala i porasla si, Borka. Da, ja nisam ni svesna koliko. Da, to je to novina od septembra u mom životu i moram da priznam, izuzetno uzbudljiva novina. Nisam ni očekivala, kada sam ulazila u to, više sam htjela da vidim kako će meni to prijeti, kako ću se u tome snaći, jer nikada to ne možemo da znamo. Rad sa decom je jedno, rad sa studentima je nešto potpuno drugo. I kako si to povezala? Jel si uspela da povežeš? Jel si možda sad opuštenija sa studentima jer si savladala decu? Pa ne, naravno da to je ogromno iskustvo, ipak dugogodišnje, gde sam mnogo toga se edukovala da bih mogla da radim sa decom, prošla, videla šta prosto funkcioniše, šta ne funkcioniše. Naravno mi je to dalo jednu dozu samopouzdanja, da ja mogu onda sada u radu sa studentima da se osjećam sigurno u samom radu. Ali ponovo kažem, drugačije. Evo, ja sam došla na 3. godinu fakulteta i odmah sam nekako vratila, sam se u Šekspira radila. Radila sam sa ceo semestar, smo se bavili Šekspirovim tragedijama i eto, zanimljivo je, nekako imam od dečijih igara sa 6-godišnjacima do Šekspira. Veliki je raspon toga čime se bavim u toku nedelje. A s kim je teže, s kim lakše sarađivati? Jer su ozbiljniji ovi studenti, zahtevni ili dečica? Moram da priznam da je s decom teže. U smislu, zato što za decom je pre svega ono što ja vidim, sad zbog malo prepomenutih telefona ili čega god, sad već sa decom, pre svega u tom ranom uzrastu je najvažnije raditi na fokusu i pažnji, koja je dosta ispresecana i dosta nekako usmerena ka sadržaju koji je kratkotrajan. Onako, to je TikTok 20 sekundi i to je to. I vi u stvari treba pre svega da dođete dotle, da njihova pažnja može da traje duže, da budu u dubokoj koncentraciji i da mogu da uopšte prate sadržaj. E, kada se to prevaziđe, onda kreće drugi lepši deo posla. A sa studentima nekako radim sa grupom mladih ljudi koja je vrlo motivisana, vrlo zainteresovana i nemam uopšte tu vrstu, da kažemo, pripreme. Tako da mi je s njima lakše sad. Da li si razmišljala ikada, kada si upisivala glumu, da ćeš se baviti ovim pozivom? Pa, da ćeš biti profesor. Da, nisam još dobro kako se sad, da ne znam ni sada te funkcije, da li asistent, profesor, dobro, da, ali da ću raditi. Si, da. Pa, u stvari, na neki način, ja jesam želela to. Ja sam želela da budem, pre nego što sam još želela da budem glumica, vaspitačica. Tako da, verovatno, taj neki pedagoški moment u meni postoji ceo život. I u stvari, kada sam i počela rad sa decom, to je nešto što sam shvatila da mi pričinjava neverovatnu radost, da obožavam da radim sa njima, da često izađem onako... Jer to je, u stvari, pedagoški rad je razmena. Koliko oni uče od mene, učim ja od njih, naravno. I svaki dan je mogućnost da se nekako napreduje. U tome, meni je to možda najlepša stvar u pedagoškom radu. Obostrani rast, i njihov i moj. Tako da, da li sam razmišljala baš da će biti tako? Ne, ali sam srećna i radosna što eto imam priliku da radim sa od 6 do 26 godina. Šta gluma donosi toj maloj deci koja dolaze kod tebe na časove? Naravno, neće svi biti glumci. Neće. Ali koliko znači to i koliko to doprinosi u stvari njihovom razvoju?
Pa u inostranstvu, u mnogim zemljama glum, odnosno dramske umetnosti, su deo obaveznog programa školskog. Kod nas to nije slučaj, a mislim da bi to trebalo vrlo ozbiljno razmisliti i staviti, zato što dramske umetnosti nude mnogo toga. One nude pre svega, evo, pomenuli smo fokus i pažnju, to je jedan segment, drugi segment je timski rad, zato što deca u toj interakciji jedni sa drugima uče kako da niš čega, odnosno od ideje koja se rodi u njihovim glavicama, stvore nešto. To je druga važna. Treće, uče da saslušaju nekog drugog, da budu... Četvrto, nekako razmaštavaju se zaista. Oni imaju prilike da tu improvizuju, da se snađu. Tako da mnogo toga, mnoge veštine su u stvari tu razvijaju, koje su neophodne deci za kasnije i kad krenu u školu, naravno, ali i za život u stvari. Gluma, odnosno drama, te tako nazovem, je višestruko korisna. I u pravu si, mnogi od njih nikada neće se baviti glumom i to nije ni cilj. Cilj je da u stvari kroz dramske umetnosti razvijaju sve ove veštine. Koliko glumci mogu da utiču na to da više ima programa za decu na televiziji? Da li vi da pokrenete neki autorski projekat kao glumci? Ti i Osman ste odličan par. Da. Pitali su nas u nekoj emisiji kako se podnosimo nas dvoje. Ja sam rekla, pa divno dok se ne čujemo između emisija. Mislim, šalim se naravno, ali Osman je stvarno onako, meni je izuzetno drago da sam imala priliku da upoznam takvog čoveka. On je toliko poseban. On nije glumac, ali on je, da, on je jedan... I nas dvoje imamo ideje različite šta ćemo... Ako jednog dana ne bude bilo plefizi, šta ćemo raditi, ali da, dobar ti je predlog. Nisam o tome razmišljala, verovatno zato što sam dosta i u pozorištu gde radim sa decom i kroz tu emisiju mislim da dajem neki svoj doprinos, ali da, ne znam šta bi sve moglo. Moglo bi verovatno mnogo toga da se donosi različitih ideja i da vidimo ko bi za to imao sluha. Da li puštaš detetu možda na YouTube-u neke stare emisije koje si ti gledala kao dete? Ne, zato što se, kao što sam rekla, trudim da kompjuter i telefon su nam još uvek malo po strani. To se trudim jer sam shvatila da dete, zaista, to je neka ovisnost koja se rađa u sekundama. Tako da više je na plavoj ptici i na crtačima koji su na televiziji, pa mu premotavam, vraćam ono što voli i to je to. Bez... nekih tuča, superheroja koji su malo više agresivni. Ne, to bez toga apsolutno, zato što znam iz psihologije koliko je to opasno. U smislu koliko dete to ne može da razluči u tom uzrastu, da prosto to što vidi, on misli da je to normalno i prirodno i on će to nekako primjenjivati. Tako da imala sam primjer u bliskom okruženju da je dečak postao dosta agresivan, onda se ispostavilo da su upravo to ti crtači, ta vrsta crtača koja nije bila primjerena njegovom uzrastu, stvari njega, i on tuko sve redom. Ali, kako da kažem, više je stvar crtača koje nisu za njega. Znači, roditelj jako pusti detetu crtače, mislim da mora jako da pazi šta je to, koje to sadrže. Definitivno se, dakle, slažemo da bi trebalo da bude mnogo više sadržaja za decu i nešto što je njima prikladno, a ne da gledaju neke serije koje niti razumeju i koje nisu uopšte za njihov uzrast, a to se sve češće dešava, nažalost. Kaži mi, da li pratiš te savremene tehnologije i kada kupuješ, da li kupuješ online? Pa kupujem, sad sam moram da priznam, naravno korona je to sve promenila, ne meni nego svima nama, ali meni je nekako vezano za online kupovinu postalo uživanje da naručujem od malih proizvođača i da podržavam na taj način. Eto, njih često naručujem to i ne znam, u stvari kada sam razmišljam šta je najviše ono što naručujem, to su pokloni za nečije rođenje, za nečiji rođendan, volim eto da kupim tako nešto i jedini problem sa online kupovinom je kurirska dostava i stalno jurenje sa njima, ali eto, to je možda, to mi je mana za sad još uvek, ali mnogo toga zaista jeste lakše, od toga da ako želite nešto pa vidite da se nalazi na drugom kraju grada, u ovim gužvama, to je zaista postaje kao nemoguća misija i onda zaista online kupovina to olakšava. Jeste, online je sve jednostavnije, sve brže, kod nas na Shopstru se stvarno i trudimo da isporuka bude brza, ali ako nemaš vremena da čekaš kurirsku službu, imaš paketomate... Tako je, znam, to je novi, da, to je novo. Preusmeriš i podigneš paket. E, ako želite da se vaša deca igraju igrama,
da kažem, edukativnim igrama i da što manje provode vreme uz telefone, uz televizore. Shopster je pravo mesto, shopster.rs, poziv telefona 011 454 5400 i možete naručiti Montessori kuću za igru. Najlepše mesto za igru, velika tabla za igru, velika slagalica kuće, igra boje i ostale zanimljive edukativne igrice, igra slova sa 30 džepova. Stavi u pravi džep karticu sa odgovarajućim motivima, stavi cvet sa odgovarajućom bojom u pravi džep, velika slagalica 50 x 70 cm sa motivima iz vašeg doma sa igrom i stavi svaki objekat na svoje mesto. Dakle, prava adresa shopster.rs. Draga Borka, veliko mi zadovoljstvo što si danas bila ovde sa nama na Shopsteru i što smo malo samo zagrebali priču. Mogu reći da je to stvarno tema i za razmatranje i za pokretanje nekih peticija, da se makar mi roditelji ili umetnici nekako okupimo i tražimo. Jer želimo da naša deca rastu zdravo i pametno. Da li želiš nešto da zaključiš za kraj? Pa, hvala ti na pozivu i drago mi je da sam eto ovde da pričam, bila da pričam o tako eto važnoj temi, kao što su pre svega emisije za decu. Zaključak je da upravo to, nemojte ići linijom manjeg otpora i davati deci telefon. Trudite se da zaista birate šta je to za vašu decu najbolje i šta je to što će im pomoći da razvijaju svoje potencijale. A za početak neka gledaju Plavu pticu. Neka gledaju Plavu pticu, apsolutno. I gledajte nas na Shopster televiziji, a mi vas uskoro čekamo sa novim Shopster pričama. Hvala što ste nas gledali.